Danas niko rastaviti neće, zakuni se. Moja zvezdo sreće, danas niko rastaviti neće, rastaviti neće. Ne može nam niko ništa, ja ću svoj sudbine. We'll be right back.
duša tvoja samo moju traži, zakuni se, poljubi me i kaži, duša tvoja samo moju traži, samo moju traži. Nisi znao da me čuvaš, zato svojim putem kreni. Nije ljubav tebi majka, a maćeha meni. Sreća prati, a ja ću negde naći svoju sreću. Sve što je lepo, život mi uskrati. Zašto te nema, izdržati neću. Sve što je lepo, život mi uskrati. Zašto te nema, izdržati neću. Sam
znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo san. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Nijedno više ja neću voleti, ja sam odavno prežalio sebe. Šaljem ti suzu, nek te ona seti, na dane kad sam živeo za tebe. Šaljem ti suzu, nek te ona seti, na dane kad sam živeo za tebe. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo san. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo san. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo san. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo san. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan.
Come te lo io non canto al muore, mi dice, coccioli. La prendi a televisito. I tuoi cosa? La prendi a pomiglia e tuoi. Kad neko za stolom kaže, ne, ovaj, Marko kaže, zabranje na televiziji. Ajde, uvijek, nikada ne kao. Ok, zabranje. Ja sam čovjek. Blesko. Sam blesko. Na šta je skocka? Pavle. Da? Sva, vidim samo kako je zorica. Dobro? Hoćeš magnezim, ja? Koliko pola? Pa malo, mrvi, sve, trećinu. Evo, kuva milica. Pa to, rekao da vidimo. Mico? Stavi trećinu džezika, da li? Može. Za kriminalne noće. A, gosti, da. Ovo sam tamo. Tu je. Hvala Milaneze. Sad treba je. Hvala Milaneze. Kako bi peškir ovaj... Kakav? Gredu. I onda bi mogao da se opesim, mora da čekam. Mislim da ja sam takav teško, gdje boje? Ti i Miljana. A? Ti i Miljana. Da. Mislim da li vam Miljana bro? Nema, nema. Šta kažeš? Sam joj ja jutro donosim. Danas 40 dan, sutra 39. Jer dok su oni jeli, ja sam još izolaciju prema ozbiljno. Da, jebe ima da. Pa to, ono je prije, mislim. Ono, ono. 39 dana, znači kako 40, tako je. Zadnji dan sam razgovaran. Znači ti hoćeš 39 dana još. 33 manje računa. Da. Od 9 i 31, da. Ja kažem da računaj 33 manje računa. Ko Marko? Sada ću ja da budu, da kažu. Sram te bilo. Jasno. Tebi? Sada računaš 31. Sada računaš? Sada računaš. Daj, da li ideš kući? Što si stigao do superfinala, ali računaš ga naravno. Sve se računa. Ako mislim vi to ne računate. Mada mene bole uvo da brojim dane, ja kad ih brojim meni sporije prolaze. Tako da vi brojite, brojite i samo brojite. Za mene samo još Vojke, kada ti završiš, dobro ti to nećeš da uradiš. Džezva za Milana mi je, rekao mi, dve trećine džezva, ja znam kako on si. Gordana!
Ništa, ništa. Da, da, evo i voj. Ne, ne, sebi nisam još stavila. Gordana je sada ovo spustila, džezvu. Jeste, jeste. Pa je Vojke, a onda ti. Rekao mi je Milan. Pa sam izlazila je. A on je već, on je već, on je već bio za mnom. Vojke. Već je bio, da, da, prijavio se je i otišao da uzme šolju. A skoliko ti dve kafe da razvoje? I puni slonice, sipaš ladna voda. Nije ladna voda. Toplo je, sve jedno. Ne, ne. Se logo je na dužnost. Zanimljivo. Dobro.